Jure moj, daš me vodit na advent u Zagreb? Nikad. Imaš advent u Gačelezim, pa tamo ajde. Tila bi se klizat po Tomislavcu i pravi storije, selfije sa vilenjacini i orašari. Jer u kuću okitila si prije svih svijetih, a kad upalimo lampice pola sela ostane bez struje. Našikala bi se kuvanoga vina, bunceka, šiško basa i knedli po kućicama. Jel? Slušaj me, ludo jedna. Dovešću ti Didambraza i soba Rudolfa iz Finske. Rudolf? Ako treba otiću i do granice. Granice? Pokupit ću 5-6 migranata i samo za te ispred kuće napraviti autentične žive jaslice. Super. Samo me kani toga Zagreba i ostavi me na miru, jer može vrednice moje. Ko Dragana je danas svinjokolja. Nema me na zemlji do Božća. Treba pospremit kuću za Božić, ispet 40 vrsta kolača, tuka sarma francuska, opet ću završit nakitno kaj i za Već te Uskrs. vidim kako te na nosilima nose, dok uzdili mutiš jaja i vanili šećer za klempitu. Da i čupavce zamislim, Evo ti najviše krpa za volim. brisanje prozora i prašne. Kad dođe mali Isus u obilazak, da bude sve tip-top. Kaš se Ako vrat? čuješ kakav vatromet, to ti mi vježbamo za novu godinu. Vatromet? Čekaj Jure, vatromet je aut. Aut? Svi gradovi su odustali od njega. Koliko ih da? Pneumatizirat ćeš Kikije i Rikije. Draganu je ostao odvrata protuaviona, Nemoj, Cimino Jure, bacač. molim te. Pucat ćemo sve u 16. Jure, di će ti Jes duša? mislila kuvat onu smrdljivu bakalarnu za badnjak. Mislila si? I slikavat se s oni ružni džemperi za Facebook. Jesam, kako ćemo bez toga? Onda me neš vid prije stipanja. Ali dođe na Fradar u blagoslovu. I bolje da me nema. Stav dici ispod bora nove iPhone, PlayStation 8 i električne romobile. Daću ti ja novce kad se vratim. Jure, nesrećo jedna.